Par puta sam se učlanjivao u forum kod Miroljuba i oba puta me je banovao. Bilo mi je jako neprijatno, verovatno sam postavljao glupa pitanja. Nadam se da sada nije taj slučaj. Pa ovde... Ako postavljaš glupa pitanja, nećemo da ih čitamo. A to što si bio banovan, nije što si postavljao glupa pitanja, jer kad postavljaš glupa pitanja, ja samo obrišem tvoje glupa pitanja, a ako su vulgarna ili promovišeš neki satanizam. Često puta ljudi ko mene na forumu postave neki post i kažu pogledajte šta se radi u svetu, ne link za neku gadost, nešto ono odvratno. Ja kažem, ja to obrišem i pošaljem u privatnu poruku upozorenje, nemoj da kačiš gadosti na forumu. I onda oni kaču tako, vidi šta se radi, pa nećemo da se bavimo gadostima. Razumeš? Znači vi ne komentarišete gadosti? Ja komentarišem šta rade satanisti po belom svetu i krade šta hoće. Znači, samo pametne stvari. Samo pametne stvari.